znak dobrih nota, ma što ti više treba od života. E, treba da razgovaramo sa poznatim ličnostima. Radio Kiss. S obzirom na to da je takva praksa ustaljena kada je sreda uveče na Kiss FM-u u pitanju, ovoga puta pričat ćemo sa, pa hajde da vam se ova devojka sama predstavi. Pozdrav i poljubno da ste vaša slušalce Kiss FM radija od Atine Ferrari. Sa Atinom Ferrari se, boga mi, nismo čuli sigurno od letos, da, kad je bila neka aktualna priča da li htjela da izvrši samoubistvo, pa nije i na kraju ga je demantovala, da, taj pokušaj samoubistva upravo u etru Kiss FM-a. Atina Ferrari ovih je dana izbacila novi singl, otišla je u pevačke vode zajedno sa Natašom Mazom, da. Tako da je jako dobro za sada, dobri su pregledi, dobra je potražnja, večeras radimo zajedno baš nešto humanitarno koncert u Šapcu. Eto, sa srećom u Šapcu, nego hoćemo li mi Atinu Ferrari moći da gledamo u nekom TV programu, odnosno u realityu na jesen? Ukoliko otvane dobar poziv za reality tokom jeseni i zime, ja ću ga svakako prihvatiti uz određenu količinu dobrog honorara, ukoliko se to ne desi, onda naravno neće. Ali svakako pozabavljam svojom karijerom i muzičkom i plesačkom. Dobro, malo kasnije ćemo o karijeri. Neko ko također ima pevačku karijeru pored Atine Ferrari su Stanija i Tamara Đurić. Pa da li je Atina Ferrari to videla, čula ili šta već? Ja zaista ne znam šta su radile Stanija i Tamara Đurić. Niti pratim to, niti gledam, niti ne zanima. Ali što god da su radile, sada ko nisu pametno radile, tako da moj komentar je suvišan. Dobro, neće Atina to da komentariše. A da li će prokomentarisati lika koji nju na Instagramu i tekako ne štedi? U pitanju je gospodin koji se predstavlja kao Nenad Four Star i radi parodije takozvane na Atinine intervjue, pa da li Atina uopšte zna za Nenada? Ja za tog bolida nikad nisam čula, dok mi je najpo jedna situacija kada mi je neko tako sad kao i ti to rekao. Gdje sam ja obratila pažnju na jedan njegov klip kada on imitira mene, što je van svake pameti, da što ako već hoće da radi parodije ili nešto s tome slično, trebao bi da bude originalan i trebao bi da se uradi baš onako kako ja to radim. A sistem okolnosti isto tako smatram da je jako neškolovan i nelokvent, znači može da se zavori tuđi način u životu, ne sobstvenim. Prema tome i on je van svaki komentar. Dobro, neće komentariše Nena, da li u stvari komentarisala i tekako vest o Eru, komentarisala je vest o Eri Ojdaniću i prosto onaj novinski naslov da Era Ojdanić treba da produži svoj polni organ, pa evo, šta o tome misli Atina Ferrari? Ako je to zaista istina, onda sa drugom poželim nego sreće u tome, mislim da mu to nije tako loš potez, s obzirom da je on u svim nekim godinama kada zaista bi trebao da promeni nešto od sebi, da proživi tu neko drugo mladoće. Neki su mu poručili, Ero, izlizalo ti se strateško mesto. Pa dobro, možda su mu dobro poručili, Ero, idem i svakako treba da se pozabavi sa novinama. Dobro, a čime će se pozabaviti Atina Ferrari u narednom periodu, dakle, Atina? Moja lična smernica u daljem planu života je to da se bavim voditeljstvom i da budem voditeljka nekog programa i neke edukativne emisije. Pozabavit ću se time. Dobro, i očekujemo duet sa Esadom Plavim, to nam je bar obećala Atina Ferrari. Radio Kiss.